Za razliku od većine poljoprivrednika u Srbiji, proizvođači iz Podrinja nisu osetili preveliku štetu od suše. Primera radi, Dejan Mitrović iz Lozničkog polja imao je prinos pšenice od 6,5 tona po hektaru, a kukuruza će biti između 10 i 12 tona suvog zrna. To objašnjava kvalitetom zemljišta, ali i podzemnim vodama koje su u ovom delu Podrinja na svega 3 metra ispod zemlje. Ipak, prema njegovom mišljenju, osnova uspeha je puna agrotehnika, pa nije siguran da će baš svi poljoprivrednici u Podrinju imati dobre prinose kao što ih ima on. Sve zavisi kako ko. Znači, neki primenjuju, a neki posijaju samo onako da je posajano. Ja primenjujem, znači, sve 100%. Znači, sve što se posije, sve se maksimalno daje i uloži. I ja mislim da imam svugde maksimalan prinos. I u lucerci, i u pšenici, i u kukuruzu. I imam nešto tu krompira, imao sam dobar prinos, imam kupus koji evo stiže, znači već su glavice počele, isto je strava. Osim što obrađuje 40 hektara zemlje, Dejan se bavi i stočarstvom. U štali trenutno ima 30 grla stoke, od čega je 11 krava na muži i 6 steonih junica. Za razliku od većine stočara u Srbiji, ne mora da razmišlja o stočnoj hrani. Biće dovoljno da prehrani svoju stoku, a dobar deo robnog viška će prodati. Takav je slučaj i sa lucerkom, koja je već krajem leta dostigla neverovatnu cenu na tržištu. U nekim delovima Srbije bala se prodaje i po 4 evra, jer trećeg otkosa gotovo da nije ni bilo, dok je kod Dejana potpuno druga priča. Četvrti je skoro već negde iskinut, i da je skinut stiče i peti da se kosi. Znači, lucerka isto dobra. Nije svugde, ali na mojim parcelama je dobro, ja sam zadovoljan. Znači, što se tiče kabla, ste spremio si silažu, tako? Da, ima tu nekih preko 100 tona silaže. Tu ima lucerka, ne znam nije koliko. Biće i da se proda, ali? Pa da, da. Biće sigurno. Iako se svrstava u uzorne poljoprivredne proizvođače, naš mladi domaćin, uprkos prinosima koje ostvaruje, nije potpuno zadovoljan. To se naročito odnosi na cenu mleka, jer, kako kaže, džaba što sa Imlekom ima dobru saradnju više od 10 godina, kad otkupna cena ne pokriva ni osnovne troškove ulaganja. S njima za sad nema nikakvih problema, znači uredno plaćaju. Cena mleka, znate kako je? Nije nikako. A šta radimo? Bolje nema nigde. A prosek štalski je nekih možda oko 20 litara po grlu. Sad sam malo i smanjili taj obrok, zato što je mleko jeftino. Skuplja kila kukuruza nego litra mleka, skoro. Skoro je. A plus koncentrat i to... Ali nećeš smanjivati? Ne, ne. Nadamo se bolje. Šta bi bili kada bi... Znači, sve se nadamo da će biti bolje. Valjda će biti. Nada se Dejan boljim danima, jer je po prirodi optimista. Kaže da bi bilo lepo da subvencije i premije počnu da se isplaćuju, a isto tako veruje i da će neke nepravde prema njemu ove godine biti ispravljene. Naime, zbog administrativnog propusta, lane je ostao uskraćen za subvencije za 31 hektar. Uzeo sam od Ministarstva poljoprivrede 31 hektar pod zakup. To je deo, najkvalitetniji deo zemlje u Lozničkom polju. Znači, plaćam 10 evra po hektaru. A proglašeno je da je neplodno zemljište. A kukuruz je tu sad u ovo vreme strava. I to nisu mogli da isprave. Kad će to da isprave i da će da isprave, ne znam. I ja se nadam da ću da dobijem ove godine makar za to subvencije. Prošle godine nisam ništa dobio na tu parcelu. Dinara jednog. Znači na 31 hektar ništa? Ništa. Na moju zemlju sam dobio. Nekih 10, 11 hektara. A na tu zemlju ministarstva koju sam licitirao, nisam ništa dobio. Je misliš da je to namerno urađeno ili samo propust u administraciji? Pa to je neki propust u administraciji tamo. Ko zna kad urađen i to. I ja sam se žalio i ministarstvo i nisu mogli ispraviti. Da li će ove godine ispraviti, ja ne znam. Nadam se. Znači, nadam se da će ispraviti. U poljoprivredu je Dejan ušao sticajem okolnosti posle otkaza koje je dobio nakon što je radio 11 godina. Dobro se snašao i svoju budućnost vidi upravo u poljoprivredi. Želja mu je da obnovi mehanizaciju, ali još uvek odoleva kreditnim zaduživanjima.
Kaže da je ponosan što nikom ništa ne duguje, a sredstva koja preteknu na kraju sezone investira isključivo u polovnu mehanizaciju. Poštovani gledalci, od sada poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posetite www.poljoprivrednaemisija.com.